Dobro jutro, Srbijo. Evo nas ponovo u studiju. Ovoga jutra naš gost, doktorka Svetlana Vujić, endokrinolog, i naravno pozivamo sve naše gledalce. Sigurni smo da imate puno pitanja. Dakle, pozovete broj 011-37-78-255 i postavite pitanje. Doktorka, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Vi ste tako nasmeni i raspoloženi, deluje kao da je napolju prelepo. Uvek je napolju prelepo, ako je u našem mozgu tako, a ja sam čovjek koji tako vidi i voli da širi ljubav, lepotu i energiju. U svakom trenutku. To je divno za jednog doktora, iskreno da vam kažemo. Koliki god da su problemi, kada dođemo kod vas, zaista ako zračite, znači, i mislite da se iz glave. Dobro raspoloženje, pozitivne vibracije, to je preduslov za bio kakvo lečenje. Ako je, kod mene uđu pacijenti sa brigama, tužni, neraspoloženi. Oni misle da im leka nema, da su život upropastili. Ali uvijek put postoji i on je dat i nije slučajen, tako da je samo važno povezati prave trenutke i prave ljudi na pravo mesto. Ali profesorka, vi ste dobili nagradu za kongresni medicinski turizam. Kakva je to nagrada koju ste Vidite kako, ja nisam naučila da primam nagrade tako, pa me ovo iznenadilo. Proglašala sam kongresnim ambasadorom Srbije 2018. godine i bila zatečena zašto. Ja sam čovjek koji radi i ne misli o nagradama. Ja imam u srcu Srbiju i volim gde god da sam da uradim dobro za nju. Pa tako kako sam član Svetskog borda ginekološke endokrinologije i ranije Svetskog borda menopauze, samo inicijativno sam predložila da Beograd bude mesto gde će se održati svetski prestižni kongres. Napravila mali film o Beogradu, uradila sve sama i otišla tamo, predstavila vrhunskim stručnjacima i oni su glasili i rekli dolazim u Beograd. A onda sam ja shvatila šta me čeka jer je trebalo 600 vrhunskih lekara iz celog sveta da dođe u Beograd i da im se napravi sve ono što treba. Znači, to su najveći stručnjaci iz te oblasti na svetu. Jeste, to je top. U svetu, dakle ne u Evropi. I šta se dešava, pošto su ograničeni fondovi, Ministarstvo zdravlja je reklo da slobodno se koristi grb Srbije, moj grb pod kojim se ja borim uvek. Onda sam ja shvatila da mi nemamo velike fondove za kongres i šta sam uradila? Organizuje moje studente, doktore, asistente i mi krenemo i napravimo sami ceo taj kongres. Dakle, mlade snage se uključi, zato ljudi vole da ostanu u zemlji. Moji studenti, moji lekari kažu mi ostajemo tu. Nećemo da idemo u Nemačku, ali ajmo da radimo. Tako da ja imam ideju i kako da oni ostanu ovde i kako da im se plate povećaju i kako da budu zadovoljni u Srbiji i da mi stvarno imamo jedan drugi put. E, ja sam tu inovator i ja živim 10 godina unapred bar u mom mozgu i volim da to čuju odgovorni. Ali na tom kongresu ginekologa, endokrinologa iz celog sveta, koje su ideje se pojavile? Često i muškarci i žene se osjećaju bespomoćno. Obišli su sve lekare, sve specijalnosti. Godine su prolazile, ništa se nije rešavalo. Da, i oni ne znaju kome da se žale. E sad, postoje lekari za to kad se pomisli da više leka ne. Znate kako, nauka i medicina idu stalno dalje i to je naša moć. Moć Srbije u nauci, u idejama, u prosperitetu na taj način, a zaista imamo sjajne kadrove. I na tom skupu se pokazalo da mi moramo da pratimo svetska zbivanja i ne da ih pratimo, da ih kreiramo. Od 50. godine nadalje ide drugi deo života koji zavisi od medicine i nauke i može da se potpuno promeni, da neke bolesti se uopšte ne pojavljuju. Ili, šta je novost gde sam ja jako puno učestvovao u tom naučnom delu, a to je da se otkrije zašto neka žena ne ostaje u drugom stanju, a ti uzroci će stići kasnije u životu kao bolest. I ako mi otkrijemo uzrok na vreme, ona neće imati bolest sa 60 godina, 70 i ulepšat ćemo joj život. Tako da su tu velika pomeranja, jer zaista biologija je htela da žena, na primjer, rodi u 18. Da li je to danas realno? Nije realno, zbog celog života i svega, ali zato moramo da pratimo da sve veći broj žena radi, da su aktivne, da su robovlasnički odnosi u mnogim kompanijama usmereni protiv žena. I mnoge žene ne iskoriste vreme kad treba da rode, kad prave karijeru, onda kad
konačno naprave karijeru, onda reše da rode, tad ne mogu. Evo što se desi. Sada mi možemo da ostavimo jajne ćelije. Naprimjer, neko kaže ja ću da se bavim karijerom, da budem to što hoću, ali da imam svoje jajne ćelije koje su zaleđene za trenutak kada ja želim trudnoću. A onda kad krenu da rade u velikim kompanijama, radi se od 9 do 6 do 7. Mm-hmm. A da bi bila dobra do 8. A ako ne može tako, ima neko drugi ko će da je zameni. Znači, trebamo malo da otoplimo te sve odnose. Ja razumem profit, razumem financije, ali za jednu ženu koja želi bebu, mm-hmm. onda moramo malo i da prilagodimo stvari. Da li može da se organizuje ručak u kompanijama u 1 sat? Može. Da li mogu da postoje vrtići pri velikim kompanijama za majke koje rade? Svetlana, može. Da li znate koliko biste sad glasova dobili svih žena ali koje postoje? Ali sve to može. Ja zaista tvrdim, Srbija ima najgore, divnu hranu i ima sve divno. Komunizma, još kad su postale velike firme, veliki sistemi, u sklopu tog fabričkog kruga postale su deči vrtići, gde su deca igrala, žene su bile su mislima tu gde rade, jer su znali da su im deca na sigurnom, da ih neko čuva, da čim završe radno vreme mogu da uzmu svoju decu. Da... I dalje škole. Isto tako da deca jedu u školama, da se bave sportom, da se skrene sa nekih drugih tokova i da se zaspi na vreme, što nekad nije problem. Ali, doktorka, da li smo se mi negde možda poigrali sa prirodom? I sami ste rekli da je negde prirodno da žene oko 18. do 20. 25. razne su statistike kada je najidealniji period da žena rodi, da bude, da kažemo, najveće šanse da ona to može i da uradi. Sad se zaista to pomerilo, upravo zbog načina našeg života i vremena. I najčešće su te neke starije prvorotke nakon 30. godine i onda dolazi do tih problema da češće žene ne mogu da ostanu u drugom stanju i krivimo svoj organizam. A u suštini smo ga mi malo poremetili, zar ne? Ne možemo mi protiv napretka civilizacije. Ne možemo mi da se vratimo u rani srednji vek pa da živimo kako se živelo tada, jer to nije realno. Ako pratimo razvoj civilizacije, onda moramo da odgovorimo mi kao naučnici, lekari na to, a šta da uradimo u tim uslovima koji su takvi kakvi jesu. Bilo bi sve to tako odlično, ali zamislite devojku sa 18 godina koja ide u školu, dobije bebu i ko će tu bebu da izdržava? Ko će da se bavi detetom? Da li je ona baš za majku u tom momentu? Tako, i više tako ne živimo dalje na selu, više i nije, malo sve se drugačije. Imamo telefonsko uključenje, ako je moguće. Hvala. Dobro jutro, kome želimo? Dobro jutro, Mirjana je ovde. Izvolite, Mirjana. Htjela sam za unuka da pitam u vezi štitne žlezde. Izvolite. Pa ovako, on ima 19. godinu, leči se 4 godine, 5 možda. Od sad da li je to hipo ili hiper, ne znam, ali me interesuje. Da li pomaže Zlatibor, recimo da ide na oporavak na Zlatibor i koliko puta u toku godine? Oboljenje štitaste žlezde se uspešno leče danas u Klinici za endokrinologiju kao vrhunskoj ustanovi. Su brojni stručnjaci koji to rade. Međutim, oboljenje štitaste žlezde su posledica dejstva stresora na to telo uz genetiku koja je prisutna. Što znači da ta osoba prvo mora da promeni stil života izloženo stresorima, jer nećemo mi promeniti nikoga u našoj okolini ili našu okolinu, ali možemo da izgradimo svoju adaptaciju i svoju odbranu. Zlatibor znači sklanjanje od sredine u kojoj neko živi. I da li je to Zlatibor ili neka druga planina, sasvim je svejedno. Meni su ljudi opisali da još u vreme kralja Aleksandra Obrenovića i Drage Mašin otkriveno da Zlatibor ima neki vazduh koji leči štitastu žlezdu. I da od tada se, nije to samo pitanje planine ni visine, nego da postoje neki minerali koji to leče. U vazduhu zaista u tom delu postoji malo i više joda i drugačiji je sastav, međutim, ne može svako da živi na Zlatiboru. I drugo, ako se ode tamo, mora da se ostane bar 3 nedelje. Ne može 2 dana pa će da bude dobro sa žlezdom. Dobro je svaka promena, ali potrebno je vreme da bi neko imao i efekat od toga. Dakle, treba otići, ali treba svakodnevni život malo promeniti da ono na čemu ja insistiram, 1 sat dnevno neko posveti i svako od nas posveti nečem što on voli. Da radi to što voli, šta god da je. I to da oseti telo, a onda da jednom za mesec dana
kao produžen vikend ode negde van mesta boravka, gde god da želi, da nestane. To su već idealni uslovi, nažalost, tako je, težimo im, ali svakako možemo bar misliti pozitivno i posvetiti sebi, jer rekli ste da svaka bolest je nastaje suštinski od našeg stresa i glava. Možda je ipak sve u glavi. Sigurno. Puno toga. Imamo telefonsko uključenje. Dobro jutro. Halo? Dobro jutro, čujemo vas. Dobro jutro. Izvolite. Ovde Vojinović Slavica iz Beograda. Ja sam htela doktorku da pitam za snaju svoju. Ona pije lek, eutiroks. I bila je u drugom stanju i sad ima bebu od nepuna dva meseca. Međutim, u toku trudnoće je pila dozu 75 i 50. Ne znam, ja pravda vam kažem, ne razume se toliko u to. A trebalo je da se smanji kad se porodila, međutim doktorka je nije smanjila ovu dozu i kad je ona uradila posle svoje hormone, bilo je baš veliki raskorak u izveštaju i ona je uplašila se za bebu, pa vadili su krvi bebi i to je bilo vrlo mučno. Da li može, pošto ona doji bebu, da li može to da se odrazi na bebu da... da nešto bebi ugrozi štitastu žlezu ili nešto. Hvala. Stanje posle porođaja je jedno vrlo osetljivo stanje žene, pa je neophodno na mesec dana određivati hormonske analize i dozu leka prilagoditi. Žene koje piju lekove, kao što ste naveli za smanjen rad štitaste žlezde, mogu da doje bebu i to nije nikakav problem. To je i najvažnije. Govorimo o vantelesnoj oplodnji. Naravno, pokrenule su se razne priče. Da li je to danas trend ili zaista potreba? Kakva je situacija? Kako se pokazala statistika zaista u problemima žena koje ne mogu da zatrudne, uključujući naravno i njihove partnere u zavisnosti koje je u problemu? Ja sam srećna što sam u ovoj zemlji pokrenula nešto i što su me nadležni čuli. Ministarstvo zdravlja, ministar zdravlja, gradonačelnica Savskog Venca, opštine na kojoj je moja klinika i svi šire uz vašu televiziju koja to razume i ide dalje, da se nešto uradi i na tom planu. Jer jedno je samo govoriti o natalitetu, a drugo je i raditi nešto na tom planu. Ja sam pre dva meseca objavila veliki revijalni članak u svetski prestižnom časopisu iz koga će svi lekari na svetu da uče sledeće. Šta se to dešava u materici u kojoj treba da se ubaci plod i zašto se on ne prihvata? E, to je pitanje endokrinologa, tako da mi treba da pomognemo ginekolozima da se dođe uopšte do vantelesne ako treba. Jer često kad se isprave uzroci, žena spontano ostane u drugom stanju. I to je ono što je naš veliki trijumf. Tako da te sve analize ne spadaju skupe analize. Ministarstvo želi da to pokrije, želi da napravi jedno odelenje koje će se time baviti, mada ja mislim da je potrebna cela zgrada, cela kuća koja se bavi natalitetom za Srbiju, jer to nam je pitanje svih pitanja. Da, i svima, i političarima, i raznim zabrinutim srpskim patriotama. Puna su usta bele kuge, borbe protiv toga, šta vredi bilo kolika Srbija ako nas bude sve manje, ali malo šta se konkretno radi. Tako je. Iako ministarka Slavica Đukić-Dejanović vodi tu akciju, to postoji mnogo uključenih u to. Jeste, međutim, evo, mi smo tim koji to radi. Nešto konkretno ste dali kao predlog. Ovaj tim konkretno treba pojačati, dati mogućnosti. Ja imam najbolji tim na svetu koji to sjajno radi. Konkretno radi sjajno, ne na rečima. Tako da zaista je samo potrebno obezbediti reagense, uslove i prostor u kome radim, a koji je svojevremeno oduzet na klinici za endokrinologiju, koja je mesta za to. Svuda u svetu tim se bavi ovim pitanjem. Endokrinolog, ginekolog. Ne može sam čovek ništa, niti je sam... To je tim stručnjaka koji može. To je tim stručnjaka koji radi svako svoj deo posla. Tako da ako mi ispravimo ovaj deo koji je nepostojeći trenutno ili za koji se ja zalažem i koji zaista ima smisla, uštedećemo novac fondu, neće se raditi nekad bespotrebne vantelesne oplodnje. Ili zamislite ženu koja je imala 15 vantelesnih oplodnji, ne u Srbiji, po Evropi celoj, i dođe, otkrije se razlog i ona spontano ostane u drugom stanju. Šta je novac koji je uložen, ogroman je i koliki je bio, a kakav je mozak te žene ili njenog partnera koji su prošli baš silne neuspehe. I agoniju. Hajde, imamo još jedno uključenje, da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Izvolite. Jel me čujete? Čujemo vas. Alo. Da, mi vas čujemo. Slobodno postavite pitanje. Nena bih novog sada pita.
pošto vidim da se sve svodi na ginekologiju. Ne čujemo, možete razgovetiti malo. Ja sam ovih dana mi prosto divlja, tokom dana primam po tri puta Novo Rapid i noću Plevemir. Ne znam sam kako da ga obuzdam. Da li se nešto razume? Hvala vam puno. Izvinjamo se, imamo malo, mi vas čujemo tehnički, ali nije razgovor, ne možemo čujemo pitanje. Ne čujemo ništa šta govori. Doktorka, sve u svemu, kada se dođe kod vas, nekad često može i posle razgovora čovjek da opusti malo glavu i mozak i da ga rasteretite. I zaista tako i delujete na čoveka, iskreno da vam kažem, što je jako važno. I poverenje doktora je u suštini najvažnije. Ali kod vas dolaze i pacijentke i pacijenti smrknuti, a odlaze ozarenog lica. Jeste, moja sestra to voda. Nadu im vratite. Jeste, znate, razgovor je pola dijagnoze i razumevanje čoveka, a ja razumem sve. Razumem i čoveka koji se osjeća kao muškarac, a živi kao žena. Razumem i muškarce i žene i u stvari želim da malo... Sve je to normalno. I da muškarac živi kao žena i žena kao muškarac. Sve je to normalno. Sve je to biologija. Znate kako, u biologiji su sve to varijeteti. Nije uvek sve tako jasno. Nije sve crno i belo. A ja razumem i želim da malo pomognem ovih stotinja godina koliko živimo na planeti, da svi živimo lepše, da pomognem da se rodi beba iz nemoguće situacije, a Srbija je, nažalost, ponovo prva u Evropi po broju žena koje pre 40. uđu u menopauzu i to je strašno, ali iz tih situacija imamo 563 bebe i to je sjajno. Dakle, doktorka Svetlana koja ne samo da pokušava i trudi se da poboljša ovo stanje, što se kaže bele kuge, da stvori nove bebe, da pomogne svim parovima, nakon toga ona ih i zadržava u Srbiji kada postanu profesionalci, intelektualci i raznim programima. Hvala vam najlepše, divni ste. Hvala vama. Želim zadovoljstvo. Puno uspeha.